Potpuno si mleko. Čisto, potpuno. Čisto. Sjeli se. Nema da miriše na mleko. Ranije kante se mirisale na mleko. To ne je čisto. Pa ne može se vodu napiš. A ovo kako ga staviš tako? Ajde, idemo. O, dedo, dedo, kako je ovo dobro. Svaka čast. Evo. Ovo je rakija, šta je ovo? To je sve rakija. Odavde do ovde. Ovo mi je za unuka kad postane poletan. Niko da ne sme da mi dira. Rakija. Puni su. Svi ti. Svaka čast. A šljive imaš? Imam. Prošlo godin nisam pekao. To je od zranje. Sve to rakija. Koliko je najstarija? A ima 15 godina. Ovdje ima stara jest, rakija. Jeste. Ajde, evo je čerka da vidimo da otvori. Aj. Rekao si da pomaže čerka, vredna. Pomaga. Evo sve radi. Da je živa i zdrava. Ajde da vidim. E, to je sir. Nemoj da bađiš. Nemoj da bađiš. Te staj sir sam ti dao. Bez toga ja ga ne mogu čuvam. Bez presol se cirinje ne čuva. Ako ti je presol ne valja, nema ni cirinje. Evo. Probaj ti. Probaj na... Dobro. Ja se ne razumijem, ali dobro. Taj sir, taj presol čuva sira. Šta ćemo kod tebe? Svaka čast. A ovo šta je tu? Sir. Isto sir. Sve to sir. E. Ti je sve sir. Evo. A to je presol. Kad primiram, ja to posle dosipujem. Bez ovoga ga ja ne mogu čuvati. A to belo šta mu je? Šta se uhvatilo? Pa malko uhvatilo gore. Masnoća. A temperatura koliko treba da bude? Pa temperatura... Sad, koliko je baš, ne znam. Ne sme da bude toplo ovde. Ne sme. Da. Dobro, svaka čast. Ovo je da pečeš rakiju. To je kazan. Da. Za rakiju.